evo, dva mlada momka, dva drugara, tako reći komšije, Visoko i Kakaj. Sidik Šabanović iz Visokog, Bosne i Hercegovina, i Adi Begić iz Kaknje, takođe Bosne i Hercegovina. Sidik prvi, sve behara i sve cveta. Sve behara i sve cvjeta. Idemo, Bosanje! Cvijeće miris pruža. Bosanac i Mili, složni, zajedno, pazi po glas. Uvela je, nestala je, iz sjećanja moga, kao ruža neubrana, ode za drugoga, kao ruža neubrana, ode za drugoga. Četiri glasa, a ovo inflacija glasova, a? Šta je bilo sada? I Ceca i Viki. Moje ruže nema više, da se kitim njome, ubode me i ostavi bola srcu. Posle prve pesme, e sad Adi Begić iz Kaknja. Ostaću s tobom Tifa, prva pesma, Đorđe David Mentor, tata i mama tu, dobro došli. Hvala. Oprosti, nikome ne trebaš ti. Ma ćeš pored ovo i ono. Najmanje ovoj plašljivoj sjeni, meni. Prokleta. Rijetka zvjerko, da sam znao, ne bi čekao, da vrijeme iscuri, jer tebi se ne žuri još. Noć je preduga burna, ni pas jas, da skrati mrak. Dobar, ovaj mali. Odličan. Sve one slike gdje se smiješ, sve ću da bacim u zrak. Dugo je do ezana, jeftin triler sa ekrana. Još samo da svane, da zaustavim sad. O da me tugo pokolebaš, a već sam mislio da bježim. Uđeš pod kožu kad ne trebaš, vraćaš me osmijesima svježim. Kvariš mi vjetar, kidaš mreže, ostaću s tobom da se družim. Nikad mi ostaću s tobom, da ti služim. Balade je bilo pitanje, dva glasa, aplauzi žirija, dva glasa za sada. Ima Adi, evo ga sad ponovo Sidik Šabanović. Kao što je rekao, komšije iz Visokog, blizu su. Zbog tebe sam vino pio, Šerif Konjić, druga pesma. A mentorka... Snežana Đurišić, trenutno svira, mali lupka. Ne pomaže staro vino, oči tužne same plaću, ne žali me i izdržat ću, ne žali me
tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Dragan Stojković, zadovoljan, aplaudiram. Zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji. Aplauz publike. Evo ga ponovo Adi Begić. Momak koji je postao punoletan. Ludo Luda, Van Gogh. Da vidimo kako je to spremio sa Đorđem. Kakvi prelasi, muzike, vrste, odjednom. Koliko si dugo nije šiš? Dugo. Od osnovne škole. Od mali nogu ima ovako. Od mali tamo? Mali. Dobro, uštedeve na... Na brici. Devojka sebi kraj mora sama i tiho sebi govori. Ah, mili Bože, da li ima, ima što šire od mora. Ludo, luda, mlada si devojko, riba iz vode, joj govori. Ima luda, ludice devojko, šire je nebo. Bravo! Tako Ljubja, je, tako, konačno da vidim! Bravo! Ovde je bilo zaista dva različita muzička pravca. Sidik Šabanović kao predstavnik narodne muzike, momak koga vrlo dobro znamo, večeras bio sjajan, zaslužio svih šest glasova. Podsjetit ću da si ti iz mesta Visokog, Bosne i Hercegovina, dok nam takođe iz Bosne dolazi ovaj mladi roker Adi Begić iz Kaknja. Svaka čast! Hvala. Evo, vidiš i sam simpatije naše publike. Verujem da to mnogo znači na samopouzdanju, ali ovde nije kraj. Glasat ćemo ponovo. Dobro, izađite obojica tu ispred Sanje. Tako. Stanite jedan pored drugog. Njih dvojica su udaljeni jedan od drugog što se tiče mesta stanovanja tačno 20 km. Je li tako? Jesam u pravu. Tako je, tako je. Ovaj levi, ovaj jede burek, pite... jagnjetine, svega, a ovaj desni, on vodi računa malo o ishrani i tako dalje. I trenira. Ali, ha, da, i trenira. Da, jel treniraš? Da, da, da. Zamisli da je kod mene da ne trenira. Ja. Kako viš da to može... A Sidik, Sidik trenira svako jutro u burekđinici. Dobro. Ne može me omaš ni jedno jutro.
Ovo nema, da, dobro. Neka se živi zdravo. Ajde, ugasite tastere, žiriju, znači, jedan iz visokog, jedan iz kaknja. Kažem, 20 km, je li tako? Super su obojice. E, samo da pitam, Adija, Adi, kad je Amar Gile pobedio, to je bilo 2013. godine, tačno pre 9 godina. Jesi se sećaš tog koncerta u Kaknju? Pa ja sam tad bio dosta mali, tako da sećam se kao kroz maglu, ali sjećam se da je baš bio haos, da je bilo baš mnogo ljudi. Bilo 40.000 na stadionu. Da, da, da. I toliko ostalo napolju. Tako je, to je baš bio haos. Da, od Kaknja do Visokog, ceo autoput bio zakrčen. Yeah. Dobro, glasamo, idemo. 3, 4, sad. 3, 3. Ej. Dakle, nerešeno. Ne, ovaj žiri stvarno. Evo, sad se žiri međicom pogleda. I pokušava da vidi ko je jako glasao. Ove rokeri, rokerke. Ali zaista je rezultat. Idite svako na svoje mesto, molim vas, na jedinicu i na dvojku, to je to. Rokerke, ja ti Viki. Da. Što se mene tiče, obojica u baraž. Ja mislim, ih obojicu možeš poslati. Da, da, da. Polako, samo polako, molim vas. Bez zaletanja. Viki, izvoli. Da komentariše. Pa, mislim... Po rečenicu. Ili zašto sam dala prednost. Da, samo zašto ste dali prednost, ništa drugo. Teška je odluka bila, jako teška. Međutim, Adi je, ja sa svaki put, iako to nije, da kažem, moja šoljica čaja, neka muzika koju ja volim je, ali ja ne izvodim. Ti si meni generalno i kao pojava i ta tvoja kosa i ti i tvoji pokret i tvoje pevanje uvek, kraće, ja sam sa Milijem, šta i mi da kažemo. Sa Milijem sam komentarisala, ja se uvek naježim. To je prosto ta neka emocija koju ti izazivaš kad se pojaviš, ja sam dala hvala vam prednost tebi. Dobro, Mili, ti, zašto si dao prednost Kecu? Ja ne znam da li se vi sećate Sidika iz prošle sezone. Ja ne znam šta se tebi desilo, samo nastavi s tim treninzima u Burekđinici. On je izašao veseo, kretao, prošla cela sezona, on je bio nekako ozbiljan, savršeno je pevao. Ali ovaj odabir pesama, tvoje kako vladaš scenom, meni je srce puno. Zato sam ti dao prednost. Adi, ti si standardno dobar od kad sam te prvi put video prošle godine do sada. I ubeđivala sam Ilija da ti napravi pesmu. Hvala puno. Jeste, Boga mi, znaš kako je lobirala za tebe? Stvarno, mislim da treba da ti napravi pesmu. Njemu treba ovako. Dobro, ovde je jasno da hvalite oba kandidata. Mene samo interesuje to zašto ste dali prednost. Zato što je napredak. Ne, ne, dobro, dobro, rekao si, u redu je. Bićeš na televiziji, ne, opravno. Pa šta me pitaš onda je? Ja, ta rečenica, bićeš. Pa šta ja znam, stvarno je teška odluka bila. On je imao performans, ja otkad sam ga prošli put videla, ja prosto ovo dete me fascinira koliko je talentovano i koliko on ima fenomenalan performans i ta pojava i to tako nonšalantno mačo ponašanje. Poludilo totalno. Hvala vam puno. Što se tebe tiče, preslatko, prelepo, uživala sam zaista. Dobro, sad ćemo čujemo Maru. Koja isto voli, jel voliš burek, Maro? Ali, moram da vam otkrijem jednu tajnu. Znate da Mara nikad nije bila u Burekđinici. A znate zašto? Zato što ustane u 2 popodne i onda je već vreme za ručak. To ne vredi, a šta ću, ja preskačem. Ali bez dobre sirnice i jogurta nema života. Dala sam prednost kandidatu broj 2, zato što ja njega ovakvog kakvog ga vidim, mogu da ga zamislim na bilo kojoj profesionalnoj sceni, da se samo preseli i izmesti, što ne znači da ne mogu da vidim Sidi kao u punoj Skenderi ili Zetri. Ta vam posla, fantastičan. Ili u punom autobusu, jel tako? Ili u punom autobusu, ne želim da ga omalovažim. Ta vam posla, strašno peva momak, ali ovo je nešto moje. Dobro. Hvala puno. Boske. Ja ću kratko i jasno, meni je bolji i bio prvi. Da, mi narodnjaci to... Dovoljno. Dobro. I pevao si pesmu ovu drugu koju je Bosanac radio, da znaš, on to kad čuje... Otpjevo je bez greške. Mogu da dodam nešto? Možeš. Njihov kvalitet je takav da im je apsolutno mesto obojiću u sledećem krugu. Tako je. Saša, mogu ja nešto dodati? Samo sekund. Gledaj, ima jedan detalj koji mi je neverovatno zapao za oko, ali su bili reflektori. Adi, daj ponovi nam, molim te, tvoj skok. Sa početka da ga sada vidimo. A ne može, mora muzika da bude. Pa nije to, molite, sad si koliko skočio. Nemoj to da radiš. On je skočio metar.
Najbolje dugo je nogu. On je skočio metar od zemlje. Dobro, daj mu 100 evra, on će skočiti, ajde. Ne, ne, ne. Ajde, zvani stotku. Dajte muziku i onda. Sam iz zemlje onaj skoči. Ma nemoj da skačeš. Ne, nemoj da skačeš. Ajde da 100 evra, kakva muzika. Ajde muziku, početak. Nemoj da skačeš. Nemoj, samo da nam muziku. Ne. Muziku daj. Da čujem, Ana. Odličan skok, ja sam primetila kad si to uradio i sad sam čekala da li ćeš se zadihati. Nisi, zato što treniraš i zato što imaš, jel, u treningu si. Da, da. Sidik, da li sam ja to čula da si ti na jednom mestu otpevao uvehla je? Šta? Uvek? Uvehla je, nestala je. Jel jesi? Pa moguće. A pa sada, šta to znači? Šta to znači? Jednom sam otpjevao uvela, drugi put uvela. Pa zato... Čisto... Može, može, ne, ne, samo pitam. Evo, ja, nema ništa mogu protiv, ja objasniti nego, šta je to? Ne znam zašto si to uradio. Evo, objasnit ću Bože, Bosanac. Bosanac, pa ste, mogu ja. Bosna je država koja je sastavila od tri konstitutivna naroda. Hvala. Bošnjaka, hvala, Srba i Hrvata. I sad, šta je problem tu? Problem je nastao Filđana. Kad dođete u Bosnu i tražite kafu, dobijete u šoljici. Da. Kad tražite kavu, dobijete veliku šolju. Dobro. A kad tražite kahvu, onda dobijete džezvu i filđan. Filđan. Prema tome, Bosanci, Bošnjaci imaju svoje H koji su ubacili, takozvano nepostojiće, u kahvu, uvehlu i tako dalje i to se mora poštovati. Imaju pravo da pjevaju na svom maternjem jeziku. Tako je. Zašto sam Sidik za tebe? Hvala, Bosanac, nešto novo smo i naučili. Za tebe sam u preglasavanju glasala zbog toga što si, između ostalog, u drugoj pesmi iz jednog daha otpevao zbog tebe su u kafani, pa sad, prošli moji lijepi dani. Jako sa teža kodom, deonica. Da, da. U kodi si to iz jednog daha otpevao. To je meni bio znak da ti možda pevaš... On je možda ovu pesmu otpevao i najbolje od kada... Najbolje od svih. A ta pesma se godinama pevao ovde u takmičnom zazivu. I veoma tačno si pevao sve Behara i sve Cveta. Sve da. U ton, i sve bravo, Sneži. Snežana. Hvala. Čuje se tvoj hvala. Rad ovde. Dobro. Hvala lepo. Đole, da te čujemo. Ja ću samo jednu stvar da kažem. Nemam potrebe da ti pričam o tvom pevanju i o tvom ponašanju. Kad smo pravili parove Snežana, ja izvučem jer sam ja odgovarao na nju. Ona je bila prva. Pa što čoveče praviš? Ja kažem, ali pusti neka se dva dobra potuku. Jer to je ono što hoće publika, to je ono što hoće žiri. Ne, samo gledalcima da objasnimo. Prvo je bio Snežana, kuglica Snežanina i ona je stavila Sidika. Druga kuglica je bila izvučena tvoja i ti si birao izvuka, koga ćemo da. I ti si rekao, ajde na ovog narodnjaka stavimo klasičnog rokera. Tako je. I dobili smo. Naravno. Dobili smo ovo ovde Zvezde Granda što piše, to je sudar, te potpuno dve različite priče. I evo, obojica šestice i publika se sigurno... Snežo. Pa. Čestitam obojici, momci, bili ste divni. Sidiče, svaka čast, kako god da se reši, bio si sjajan i negde mislim da ću da sada utičem na sudiju da vas obojicu pusti dalje. Da obojica odu u Baraš. Jer smatram da to zaslužujete, a i treba da putujete daleko do kuće. Tako da, evo, molimo Popovića, ali kako da. God da bude, odlični ste bili obojice, čestitam, kolege, hvala. Čekaj, samo Snežo, da uzem ovaj prevent point, da znate, oni dodeljuju Opel Corsu, pobedniku Zvezda Granda, da... Dobro. Mogu ja tvoju ruku malo da naprskam? Nemoj, nisu izbori, to je gotovo. Nemoj mu prskaš ruku. Ako levo? Moć. Ja mislim moć. Obojicu, bre! Obojicu! Da, da. Obojicu! Obojicu! Molim? Obojicu! Obojica! Obojica, obojica!
Vučića. Čestitam na najispravnijoj mogućoj odluci u ovom trenutku. Namazan je po pandopu. Bili ste sjajni. Mladi predstavnici u ovom takmičenju na koje smo i tekako ponosni. Popoviću! Sale! Momci, uživali smo. Sada je vreme da i vi uživate u ostatku večeri, ali i sve do sedmog kruga. Ne opuštajte se previše. Sledeći put dolazimo za autobusom. Koja sam sigurna da sada uživa u backstage-u. Pozdrav za sve njih, a mi moramo da nastavimo dalje sa programom i da nastavimo da se takmičimo, jer zbog toga smo ovde.